Zdravo svima, moram da sanam. Sanjam se, sanjam se. Svi smo drugi, ostavi. Kad si ti, one mala moda moje zastave. Idemo na svet, možda da se smi. Alu zalud, molim da se. Ne smi da se stidi, a ti si moj snak. Ima mnogo želje kafana, jedna noć i bolja hirana, jedan život uživi svakog dana, nema sumnje, jer ti si ona prava. Dobroveče, vi gledate, mi se prvi put se bili zdravo, dobro, odlično. I si spreman? Čuva to što nema, čuva sve što bio si. Deda osvane, ba da te više ne tražimo drugim ljudima. Deda odem, da te ne volim, deda dolaziš u mojoj snovi. Da bi te ko neka ljubila i da tvoju dušu zagrli i tako dalje. Hvala, Ana. Kad mi istekne vreme i krene lano, još jednu... Ulara sam u večni, kad mi istekne vreme, ja hoću za sebe, za 2-3 minuta, da mislim na tebe. Uveče ti mra, oću zlatni dan, suce okupa i tako dalje, tako dalje. Hvala, cena. Ne voliš me, znam, samo mi se setiš, svoju tugu deliš na pola. Ne voliš me, znam, al boli to što ona, možeš da ti dam sve što nisam ja i tako dalje, tako dalje. Hvala. Dame, kako ste? Spremni smo? Spremni kao i uvek. Takmičar je tu. Ivana, Ana i Zajna su. Ostaje štroj. Dalje ide. Takmičar koji su kod sebe ima redni broj. Redni broj 6. Stani. Bravo. A ja ću ispod. Ana, bravo Ana. Ostali su nam Ivana ili Zena. Dakle, Ivana ili Zena. I oni dvoje su baš na taj način. U finale bore se dalje idu finale, kad je srednji broj? 18, Zena. Bravo, Zena. Dođite, nažalost, Ivana, moram da se oprostimo. Hvala mnogo. Vidimo se i sutra. Hvala mnogo. Ali ti ćeš me pasti, ja nema zezne. Dobro. Ivana, žao mi je, moram da se oprostimo. I vidimo se sutra. Vlado. Vidimo se sutra, ako volite. Prijetno večer, želim ugoći. Zena ili Anastasija.